Free Skyla, Rakamata Fo. Znači, nije bilo vide 1-2 dana, ja me vajbam sam u stanu, tuđem stanu, sjedim, gledam neku PUBG montažu, shitpost. Rekao, hajde šta snimim preko voice rekordera na telefonu, pa evo, ovo je čisto reda radi. Ja ne znam kome ovo snimam, ali hajde, nek samo stoji u arhivi na YouTube, pa vada će se nekom svidjeti, vada će neko preslušati. Tu sam, evo me, u tuđem sam stanu, zatočen sam s nekim psom ovdje, možda ga sad negdje ću tu ubaciti mali klip njega, debil maleni, ali ga volim. Inače se zove Oskar, rekli su mi njega da čuvam 4 dana, ja sam ga primenovao u Murs dok je sa mnom, pa eto oni će sutra doći, ne ga vrate, pa nego oni vrate, eto sutra nazad na Oskara. Inače se zove Oskar, ali za mene on Murs, brat moj, ujutru u 7 ga izvest, da kenja, da piša, dat mu da jede, u 12 ga izvest isto i navečer ga u 8, u 9 izvest isto da radi. Pranje mrtvo, ali eto dobar je, samo što zna nekad povuć, boga mi. Jutro sam se razbio u haustoru, ali sreća nije niko vidio, ali jesam pravo zlatni retriever, Muris, voli pojesta, voli popit, ali eto dobrca je on. Problem je što sam ja dobio ogroman stan u imanet, da ga čuvam na 4 dana, a mislim ne bojim se ja biti sam u stanu, već onako negdje nešto lupi, a stan je napet, on sprat, pa ono trzneš se, aha evo ga, neko je upao, sad će me razbiti glavu, sad će me kidnapovat, hoće ovako onako, ali ko će napet i sprat. Moj dan, evo već 4 dana, sastoji se od ustani ujutru u 7, obuj 2 čarapa, obuj ispod trenerku preko pantole, 2 sloja da se utrpa, van je hladno. Svezat kera, smirit ga, jer mu drago bude kad trebamo izaći, ali većinom on mene probudio, da on ne zalaje kad treba, ja vjerojatno prespavao, ali ono. Dobar kjer, pametan pravo, boga mi. Njega izvest, tu ga malo oko zgrade, malo ovako kroz grad, ovo ono, ovako onako, Rakamata Fo, malo njega u snijeg, bacat se s njim, igrat se, doći kući, izvaditi mu da jede. Dobro sam zapamtio to, mora, 3 čašice istrest, ono, malo vodom potopi da to smekša, da njemu bude dobro, da on pojede. Ali dobro pojede on to sve, malo mu vode nasut, jel da to malo zabetonira. Ja tu ovako jedem, nekad napravim sebi, nekad odem tamo u stan, jedem, ali to dobro, jutro sam jeo nekog masnog bureka, malo prije se jela neke makarone sa piletinom, dobro se živi, boga mi. Mogu bi ja sam živjeti, ali nemam para za stana i boga mi ne bi sebi nabavio ogroman stan. Šta će mi? Iskreno, spavača, jedna meni, ogroman krevet i soba za goste ovako kad neko naleti, tu jedna mala dnevni boravak, neka kuhinjica lagana, televizorčić, možda neka plejka, mada više bi ja komp prakticirao, ali hajde može i plejka svejedno. Neka mala kuhinja, napun sebi frižider, volim vala kuhat, ovih dana sam eksperimentisao, neke sam gluposti pravio, da tako oko 8 sam ja već tu, on je jeo, ja sam već u dubokom snu, spavam, ako ustanem, on me opet probudi oko 12-1, jer me mrskom alarm navit puni se vazda telefona, nemam udičnice blizu i onda opet najdi njega povodat svako onako, izvedi ga, izgini, se zna da letit konj. Izvest njega opije malo da prohoda, malo se smrznut ovo ono, ali dala mi tetka bar rukavice, tako da nije toliko zima. Dupli sloj pantole trenerka, dole 2 čarapa. Sam došao u ljetnim patikama, jebu mi ovdje znanje, a meni stvarno fakat mi usko onim čizama hodat. Nek imam zelene ko forsice, limited edition, nešto sam ja to kupio davno. Uglavnom omrskom to nosat, pa se malo ovako kližim, s kerom, sa tenama, malo trčimo, tu igramo se, onda eto šta vratim njega i onda imam opet slobodno ovako od 1, ovako do 8 na večer. Danas sam, čekaj koji je dan datum, danas je 14. januar, ovo će izaći tek sljedeće sedmice kad se ja kući vratim, malo vrnuo do dede da mi jebem, ti prepadem, otišao tamo u stan gdje su moje, pođeste što ima potanjer, pa huljica, malo zdenke namazao i evo me, 10 do 11 je bilo, ja sam ušao u kuću, sad je ovo 11 i 17, naštimali smo kjera da spava, evo ja ležim, gledam sad ovaj PUBG, kontam kad će mi slušalce stići. Znači, kući je opšti haos, slušalce nisu stigle još, ima jedno mjesec i pol dana, ja mislim ima, kako sam ja odnio slušalce na garanciju, ali nisu došle, zvao sam 1-3-4 puta, kažu mi sve zvaćemo to u ponedjeljak, ove 4 ponedjeljka su prošla, oni ne zovu, ja ih nazovem 3 dana poslije, oni opet zakažu ponedjeljak i opet ne zovu, eto to se tako vrti u krug, da to čekam te slušalce da se vrate, ja sam u svojoj kući, tek ovako ponedjeljak, tada ću uzeti ovo što na telefonu snimam, imala izeti, ovo ono, čisto da izbacim, baš nisam, evo,
godina i pol ima kanala, ja mislim. Nisam nikad oko da sam sjeo da pričam. Uglavnom, eto kontam šta streamat, malo neke igrice snimat. Što se tiče kantera, boga mi, bara kapa jedva ide, komp je u opštem hausu, tako da kroz možda par mjeseci ću vratno prodat ovaj izvjet novi, nešto ću tamo uvarcat s konta. Planiram malo poboljšat kontent, ja vidim da ne izbacujem ni sedmični upload, kamo bili upload, ali boga mi šta ću. Zanesem se, zadnjih mjesec dana baš ono lupamo, igramo sample, realno imam ja kad editovat video, imam nešto malo kontenta, još što mi ostalo odavno, ali igram igrica, pa ono, imam ja kad izeditovat, ali meni je to, mislim nije mrsko, volim ja editovat, zadaš se, igraš, pucaš, ovako, da igramo šta bilo, šta gledamo, seriju, ono i ovako, pogledaš na sat 5 ujutro, Nana ustaje, klanja sabah, ti laziš, pereš zube, Nana konta da si ustao sabah, ti ideš, ti da spavaš. Imam, bogam, zadnjih oko mjesec dana, zadnjih god dana, ali imam problema sa spavanjem, sinoć sam legao 12 na večer i rekao, hajde da zaspim ovo ranije, sutra moram kjera izlaziti. I legao 12, pogasio sve, do 5 sati nisam mogao zaspat i sad nešto lupi tamo u sobi, ja kontam ne mogu uleti onako šta će biti sad ovo, tamo u sobi svakako niko nema, tako da tamo šta lupi, to srce staje, pa lupi vama nešto, pa kjer se nešto zalaje, probudi, pa legneš, aha vidio na neko tamo stoji, pa ima neko gledalo vam, pa pogledaš iza njega prozor. Ali skonta, evo 11 minuta i 10 sekundi, 20 sekundi ja pričam sam sa sobom. Čim mi stignu slušalice, malo ću se fokusirati da radimo one tematske videe, imam dosta tema, ali nisam još ništa napisao, nisam ništa skontao o čemu ću pričat. To je skonta kad dođem, ali vratno neću se zadat igrat igrica, ali ne vezi onaj. Ali eto, moram malo spavanje popraviti, trebam doći kući, trebam nazvat da te slušalice. Koristim 2 para slušalica, spojio sam one od telefona, ubacio u telefon, skinuo aplikaciju na telefon, na kompjuter i onda sam to spojio i sad se čujem isto oko iz bunara. Ali hajde, sve je prolazno, sve će proći. Uglavnom, poenta ovog videa da Kjer je baš dobra i pametna životinja i treba se malo njom posvetiti, jer evo 4 dana sam sam tu s njim, baš sam se posvetio malo i sebi i njemu. Sjedneš, razmišljaš, mozak ide 1000 na sat, pa malo s Kjerom, učiš ga ovako, onako, bez je. Testiraš šta je zapravo pas i skontaš da ti je pravo dobar prijatelj. Mislim, ovo je sad neko moralno lupanje, niđe veze, ali ovo je stvarno istina. Relativno su pametne životinje, s obzirom kakvih ima debilnih životinja, oni su zlatni. Kad on nauči da ti njemu kažeš sjedi i da on fakat sjedne i posluša. Meni dođe neko iz Demokratske Republike Konga i meni on na njihovom jeziku priča i ja to naučim. Dobro, nije isto, joj šta pričam, kako će biti isto, mi smo ljudi, mi smo razumni Kjer, šta Kjer zna ba, Kjer je da jede, da spava, da piša i to, on je završio svoje, i tako svaki dan, 15 godina, alhamdulillah. A dobro, uglavnom poenta videa, nekad je dobro biti sam u stanu, ako imate Kjera, provodite vrijeme s Kjerom, ako nemate Kjera, provodite vrijeme sa porodicom, sve je prolazno. Kao što su ova 4 dana prošla. Probajte nekad i sam sa sobom provesti vrijeme, posvijetiti se malo sebe, to je baš zdravo. Eto, to je to što se tiče ovoga. Počeo sam editovati isto u premijeru, pa ćemo vidjeti kako ćemo ovo izeditovati, to će biti komplikovano. Ako bude, vraćam se na Vega, stari. Uglavnom, eto, planirajte sad malo više, ne mogu vam ništa obećati. Kome ja obećajem? Ajde, ako ste došli do ovog dijela, hvala vam što ste gledali, što ste me slušali. Mi se vidimo u sljedećem videu i eto, čao.